Pre nego što vam predstavim mog današnjeg gosta, podsjetit ću vas na humanitarne akcije koje se sprovode širom našeg grada u koje su se uključili Vranjanci, a i ljudi u Srbiji kako bi pomogli našoj sugrađanki Mirjani Ristić-Stanković koja boluje od leukemije. Upravo je ta humana nota i razlog današnjeg gostovanja gospodina Marijana Stankovića, direktora najnovijeg javnog preduzeća Parking Service. Gospodine Stankoviću, dobrodošli i hvala što ste izdvojili vreme za naš program. Hvala i vama na pozivu, na eto, mogućstvu da se opet oglasimo ovako jednom humanitarnom akcijom. Da, lep je povod vašeg gostovanja. Mislim, uslovno rečeno, lep jer prilika da, i baš i nije lepa i najsrećnija, ali je lepo to što su se ljudi organizovali i što su svi odlučili da se priključe ovoj akciji kako bi pomogli našoj sugrađanki. Šta ste vi u Parking Servisu odlučili, kako ćete se organizovati? Pa evo ovako, pored tih nekih dobrovoljnih priloga samih zaposlenih u preduzeću Parking Servis Vranje, koja ta akcija već u toku. Na sednici nadzornog odbora pre par dana je odlučeno da eto iskoristimo jedan dan, to je sutra, četvrtak 27. april, da kompletan prihod od SMS naplate parkiranja Parking Servisa Vranje preusmerimo na žiro račun, tekući račun, znači humanitarne organizacije za Miljanu, i da tu sumu, znači, uplatimo kao svrha za oporavak i lečenje naše sugrađanke. Očekujemo ne samo, znači, vozače koji su parkirali svoja vozila na nekom od parking mesta, nego eto, postoji mogućnost da svako ko je dobre volje ili ko je spreman da pusti tu neku poruku, to su opšte poznati brojevi 9171, 9172, cena je negde oko 30 i 35 dinara, znači ne mora da vozilo bude parkirano na parkingu, jednostavno to je ta neka mogućnost da svako od nas tim gestom pokaže neku solidarnost sa nastavnicom Miljanom. Kada se daje, nije važno koliko, važno je imati volju i važno je dati upravo u pravom trenutku, suma nije bitna, ali postoji li neka projektovana suma koju očekujete, koju ćete uputiti kao pomoć? Ja znam da su se vaši radnici interno organizovali i to je zaista lepo. Da. Mnoga javna preduzeća, ustanove kulture, pa i privatne firme su se uključile u ovu akciju i zaista je lepo kada jedno mlado preduzeće koje se susreće verovatno sa nekim svojim problemima koje nije baš uvek najlakše rešiti, odluči da ipak izađe iz tog nekog okvira i da se uključi u humanitarnu akciju. Jeste, baš tako kao što ste rekli, ajde da kažemo neka projektovana suma, sve zavisi od dana, sve zavisi od tih nekih trenutaka u samom gradu ili potreba svih građana. Jednostavno neki prosek je otprilike oko 40.000, ovim gestom planiramo da da tu sumu, znači nekako, ako ne duplo, bar za nekih 50% uvećamo. Znači projektovana neka suma je između 50 i 100 hiljada dinara. To opet kažem zavisi od svih nas koliko smo spremni da uradimo tako nešto i to je. Jednostavno evo, neka ovo bude i poziv svim dobrim, kao što sam malo pre rekao, svim sugrađanima, građanima. Prvi ću ja, evo posle, odmah posle emisije i za prvu i za drugu zonu sutra da pustim za poruku. Kartu, može, da, može, celodnevna karta, to je cena za drugu zonu oko 100 dinara, za prvu zonu je 200 dinara, znači jednostavno eto, postoje i te mogućnosti na svakom onom, da kažem, znaku za zonsko parkiranje postoje iz oštampani brojevi na kojima se mogu poslati te SMS poruke. Lepo, evo, podsjetit ću i ja naše sugrađane da nikako ne zaborave, sutra će biti taj dan kada SMS porukom na 1971, 1972 ili 1973
možete poslati simboličnu sumu koja će svakako puno značiti našoj sugrađanki Miljani. E, a sada da vas pitam, nedavno smo govorili o novim obeleženim parking mestima, neka mesta su obeležena i na inicijativu samih stanara pojedinih ulica, jer je bilo divljeg parkiranja, pa je to smetalo našim sugrađanima da ulaze ili izlaze iz ulicu. Kada će ta obeležena parking mesta početi da funkcionišu, odnosno kada će naplata početi da se vrši? Pa je ovako, znači sva već obeležena ili u budućnosti koja će da budu, da budu obeležena parking mesta su predviđena nekim projektom. Projekat mirujućeg saobraćaja. Znači u skladu sa tim mi smo već počeli obeležavanje parking mesta u onim 11 ulica predviđenih projektom koji je, gde je posrednik bila tehnička škola Vranje, preduzeće, ne držite me za reč, znači iz Novog Sada, znači ovlašćeno preduzeće za izradu takvih projekata je uradilo taj projekat. Na osnovu njega mi smo već, ja mislim, negde oko 80% tih ulica već horizontalno obeležili. Šta to znači? Znači obeležena su parking mesta, sprovedena je javna nabavka, znači za nabavku ovih znakova za zonsko parkiranje, to je takozvana vertikalna signalizacija. Ovih dana očekujemo, znači, prispeće tih znakova. Samim postavljanjem tih znakova stiče se mogućnost otpočinjanja naplate na tim parking mestima. Zato smo i predvidli da taj neki period od samog početka obeležavanja do početka naplate bude taj neki pripremni period. Informacija, eto, od 8. maja, znači posle prvomajskih praznika, od 8. maja pa nadalje, znači krećemo sa naplatom parkiranja na tim novo obeleženim ulicama ili parking mestima u tim ulicama. Evo da podsjetimo i vozače da će doći do promene zona u nekim delovima, u nekim gradovima. Da li je istina da će Partizanska iz druge preći u prvu zonu? Da, pa od ukupno 1100 parking mesta nikada do sada nije promenjeno to zonsko parkiranje. Od sveukupnog broja tih parking mesta, znači negde oko 180 do 200 su prva zona. Svedoci smo, znači, činjenice da to neko gradsko jezgro se malo po malo širi. Partizanska ulica je upravo taj neki, da kažem, kružni tok koji treba da se obuhvati time. Dali smo predlog, otišao je zahtev prema firmi koja radi, provajderu koji obrađuje, znači koji je odgovoran za sam tok tih poruka, tako da će, znači, Beogradska, Partizanska i Volova Ribara da budu to taj deo grada, znači da bude zaokružen sa tim nekim zonskim parkiranjem, koja će da bude crvena zona, znači ona skuplja, prva zona, crvena zona. Gde je cena parkiranja? 35 dinara. 35 dinara. A znate šta me zanima? Evo, ja sam vozač i desilo mi se. Pusti vozač parking, odnosno poruku, SMS poruku i pogreši zonu. E, šta ako ne želi da plati kaznu, jer će kontrolor sigurno videti na svom aparatu da nije uplaćena parking karta, a ona jeste samo u pogrešnoj zoni. Da li postoji mogućnost ispravke u tom slučaju ili korigovanja toga, ili će ipak morati da se plati prestup, prekršaj ili kazna, kako god vi to nazvali? Da, pa nije to kazna, to je ta famozna takozvana posebna karta od 1000 dinara. Ukoliko korisnik, vozač ili kako da već nazovemo to lice koje je pustilo pogrešnu poruku, dolaskom kod nas u preduzeću, znači uvidom u sistem, iako se utvrdi da je to vreme pokriveno tom porukom, znači ispravka može da se, zapisnikom se to rešava i tako da se ta posebna dodatna karta, takozvana, znači, skida. Nismo rigorozni kao što se priča, nismo bauk za vozače, jednostavno
ja bih opet ne apelovao, nego podsjetio da je jeftinije parkiranje puštanje jedne SMS poruke 30-35 dinara. Jednostavno naše preduzeće nije stvoreno iz nekog hira ili kako da kažem uzimanja danka tog nekim vozačima ili svim vozačima koji se parkiraju. Jednostavno mi smo javno preduzeće, osnivač javnog preduzeća je grad Vranje, naš posao je naplata parkiranja i jednostavno sami se finansiramo, znači od formiranja preduzeća, znači 20. decembra 2016. godine kada smo registrovani pa nadalje. Jednostavno to je samofinansirajuće javno preduzeće, naše plate zavise od toga koliko proverimo tih vozila, koliko da kažem, ne mi da zavedemo red, nego jednostavno da se pozovemo na svest vozača da se to parkiranje plaća. Znači tu imamo svuda u Srbiji, imamo svuda u svetu. Znate kako, naš narod razmišlja, ako nema povlašćenih, onda će svi uredno ispunjavati obaveze. Samo da nema te prakse da ima povlašćenih i da neko može stati bilo gde, jer i onako, pa ajte da ne personalizujemo, vi ste nasledili kao direktor i kao mlado preduzeće obeležena parking mesta, ali je činjenica da su mnogi trotoari zauzeti, a da dodatno komplikuju stvari nesavesni vozači koji parkiraju svoja vozila. Ako neko vidi da je nekome progledano kroz prste, teško da će platiti. Jeste razmišljali u tom pravcu da prosto se podvuče crta i da nema ispotnje? Da. Ajde da kažem, iako najmlađe preduzeće, javno preduzeće, mi smo možda ovih dana najomraženije preduzeće, baš zbog tih posebnih karata. Jednostavno pokušavamo da, kao što ste rekli, da kod nas sada nema povlašćenih. Povlašćene parking karte postoje. To su znači povlašćene karte za osobe sa invaliditetom. Osim njih ni jedan vozač, ni jedno vozilo. Dobro, pored vozila koje su svakodnevno prisutna, znači službena vozila javnih preduzeća koje su po službenoj dužnosti na teritoriji grada Vranja, po službenoj dužnosti negde parkirana, znači to je okej. Ostala povlašćena lica ne postoje kod nas. Tako da imamo x podignutih vozila, x kazni prema nekim vozačima koji do, ja mislim do sada nikada nisu, ne znaju ni na koji način se plaća ta parking karta. Nedostaje imati kulture našim vozačima. Ali evo da kažem, od trenutka formiranja i naprimjer 1. februara su aktivirani su ugovori sa radnicima koji su pre toga bili zaposleni u javnom preduzeću direkcije. To su maltene isti ljudi koji su i tamo radili. Znači vidi se taj pomak i u samoj svesti radnika koji rade, jer posle par sastanka gde je objašnjeno radnicima da ipak oni imaće platu ukoliko odrade svoj deo posla, onda ja mislim da već i sami vozači i svi okolo su shvatili da je veći broj podignutih vozila, veći broj izdatih tih posebnih karata, da jednostavno mi opravdavamo to neko poverenje, kao što ste rekli malo pre, da ne postoje povlašćeni vozači, povlašćena vozila i na taj način samim uvidom u evidenciju plaćanja SMS porukama vidimo da je polako se smanjuje onaj broj izdatih posebnih karata, dodatnih karata, posebnih karata od 1000 dinara, a povećava se broj SMS poruka koje vozači puštaju. To je, opet da kažem, neko unutrašnje zadovoljstvo da smo bar postigli da polako smanjujemo broj tih nepopularno nazvanih kazni, a povećanje SMS poruka. Nije lak vaš posao, složit ću se ja sa time. Evo, juče smo izveštavali o tome kako je radnik parking servisa napadnut. Nadamo se da takve situacije se više neće ponavljati i evo da iskoristimo priliku da apelujemo na vozače da ipak plate tih 30-35 dinara, jer na neki način je vozilo bezbednije, a i saobraćaj se normalnije
odvija. Vama mnogo hvala na vremenu koje ste izdvojili za nas. Nadam se da će vas poslušati, nadam se da će naši sugrađani imati sluha. Ja ne sumnjam u to i da će se uključiti u humanitarnu akciju koja, da ih podsjetimo, se sprovodi sutra, tokom celog dana kada se vrši naplata parkiranja. Znači, dragi sugrađani, 1971, 1972 ili 1973 su brojevi telefona, ili sam permutovala. Jeste, 9171. 9171. Da. Je li tako? Znači, u svakom slučaju, imate na znakovima, na obeleženim parking mestima, bilo da parkirate ili ne, pustite poruku. Vama neće značiti ništa, a našoj Miljani će značiti mnogo.